Neću bre, gde si krenuo s tom puškom bre? Krenula sam u vojsku. Pa što ideš u vojsku? Hoću da budem vojnik. A bre, ti si mali za vojnika, gde ćeš ti? Nisam ja mali. Dobro, dobro, nisi mali, dobro, znači. A Niđo, mora pravimo ispraćaj. Pa mora. A da će pucamo na ispraćaj? Sve je Metković ispuca. Pucaj, Niđo! Pa!